Slatki poklončić sa uskršnjim motivom, pa još i jestiv, može biti dobar predlog da nekoga obradujete za najveći hrišćanski praznik. Naša sugrađanka, Dragica Daca Šikanić, već nekoliko godina uspešno se bavi pravljanjem dekorativnih medenjaka i veoma je kreativna. Oni su uvek sveži, sa besprekorno urađenim motivom, koji trenutno inspiriše ovu vrednu ženu oštrog oka i veštih ruku. Slobodno možemo reći da je Daca postala prava umetnica u pravljanju i osmišljavanju slatkih medenjaka. Kako vam se dopadaju ovi medenjaci? Prelepi su. Svake godine mi to kupujemo i za Božić, za Uskrs. Prelepi su. A kupujete deca... samo vama ili možda kupite i za poklon? Pa kupimo i za poklon, imam još jedno unuče, jednog unuka još, naravno da kupi, deca se obraduju jako. Medenjaci su prelepi. Ja ću sada uzem za moje unučiće, svakom po jedan. Jako su lepi. Svake godine uzimam. I se deca obraduju takvom poklonu? Jako. Još moram jedan. Evo. Šta najviše vole od motiva? Pa oni su već i veliki, ali obraduju se, pa vole normalno sad na pačiće, kučiće, zeke. Pogledajte kakav je prelep. Koga ne bi uzeo? Medenjaci su odlični, svake godine dolazim ovdje da ih kupim, jer nijedan Uskrs ne može da prođe bez njih. Evo, već godinama sarađujem sa gospođom, to je već postalo tradicionalno i ovdje su najlepši. Jesu lepi za jesti? Jesu lepi za jesti, sve je jestivo, znači i ukusni i dekorativni, stvarno su prava stvar za Uskrs. Medenjaci se prodaju na zelenoj šidskoj pijaci. Možete ih kupiti na komad ili više njih upakovane u svečane i dekorativne kutije. Cene se kreću u zavisnosti od veličine od 130 do 180 dinara po komadu.